çıgu. İne kadar ko talent evan bir mago demi pomag ne? Ah, pokuşa sam da ubedim gospodina Krabu da napravi neke promene. Uz moj ženski instinkt i tvoju moć upijanja, pretvorit ćemo ovu oronulu menzu u raj za tinejdžere. Sunđer Bobe, šta ti se više dopada? Slatka kraba ili trendy kraba? Zbog čega, da pitam? Novo ime za naš novi izgled. Keba mora da se promeni. Ko želi da jede na mestu koje se zove Keba? Ljak. Slažem se, ime je užasno, ali ovo je užasno mesto. Stoga ne diraj ime. Jel tako, Sunđer Bobe? A, setio sam se. Šta kažeš na haos kraba? A šta kažeš na poljubec? Kralj kraba. Slatkiš kraba. Cool kraba. Kaubojska kraba. Kovrđava kraba. Jeziva kraba. Kraba ubica. Ne. Suši strašno. A, roze kraba. Roze kraba. Šteta što je stari gospodin kraba prodao Kebu krabu. Velika šteta. Gospođo, znate li gde bismo mogli nešto da pojedemo? To je kraj! Dajem otkaz! Konačno! Cool mesto za nas, tinejdžere! Biserka, ti si genije. Sve nove, mlade, moderne mušterije. Lignjuslove pregazilo vreme. Pravi si vizionar. Hvala, Sunđer Bobe. Zaista imam dobar vid. I moderni ljudi moraju da jedu. Idem za roštilj. Mušterije su možda vrele, ali moj roštilj je vreliji. Sunđer Bobe, imaš naručbinu? Ali, dve salate? Nikad čuo, ali moram da ostanem u trendu. Ne želim da završim kao stari blesavi Lignjuslov. Ali šta je to salata? Izvoli dve salate. Grozno, to nisu salate. Vrati to, skloni zemljičku, pljeskavicu i dodatke. Ali ostaće samo zelene salate i paradajz. Upravo tako. U redu. Oj, oj, bez zemljičke. To je u trendu. Bez pljeskavica, da. O, ovo je najlepši obrok koji sam ikada video. Ovde je tako cool. Dve salate. O, ovo je grozno. Nadam se da više nikada neću morati da rasturim savršeno dobro.